Šta se dešava u krugu Niške mlekare? Koliko radnika je ostalo? Da li će ona postati samo skladište? To je gotovo nemoguće saznati. Tvrdi se da je u mlekari ostalo desetak do najviše 20 radnika, a da su svi drugi u socijalni program i otpremninu otišli. Ali niko od radnika ne želi da priča. I u centralama Niškog sindikata nezvanično saznajemo da nemaju puno informacija o dešavanjima u mlekari. Jedino predsednik sindikata Imleka u Beogradu za televiziju Zona Plus kaže da, prema njegovom mišljenju, zatvaranja Niške mlekare neće biti. Ne verujem da će se Niška mlekara zatvarati, znači nema poslovnog i logičnog potreba da se zatvori. To je neko moje mišljenje s ove strane. Niška mlekara radi sve do sada, od kada su integrisani u Imlek, pošto sam ja predsednik sindikata, je rađeno u skladu sa zakonom. To je jedno što mogu da kažem. Od strane poslodavca. Imlek je saopštio da je posvećen razvoju mlekara i da je već uložio 500.000 evra u rekonstrukciju pogona i instaliranje nove punilice. U planu su i nove investicije, što će doprineti širenju poslovanja, saopšteno iz kompanije, pa baš zbog toga u sindikatu Imleka ne očekuju gašenje. Nemam informacije da ima problema. Meni je logično kad se ulaže da kompanija ide napred i da će da bude bolji posao. Kad se ulaže u posao. A sad će biti, Imlek, koji je postao vlasnik Niške mlekare krajem 2015. godine, najavljuje ulaganja od 1.000.000 evra u proširenje kapaciteta radi poboljšanja proizvodnje i distribucije proizvoda, ali samo u saopštenju prenetom posredstvom PR agencije. Direktno kontakta sa novinarima i drugih izjava, kažu, toj agenciji neće biti, pa ni šanse da se dobiju odgovori na neka konkretna pitanja.